Ja sam Karmen Kodnik. Sportski sam direktor i trenerki Aikido kluba Musashi. Majstor sam 4. dana u ovoj veštini crnog pojasa. Majka sam 2 odrasla sina, a svog supruga sam upoznala na Sunjačanu pre 29 godina. Sasvim je logično da smo svo četvora i dalje u sportskoj sali. Treneršta, bavim se masažom i dajem časove grčkog. I upravo je to ono o čemu želim da pričamo danas. Ja sam po obrazovanju nešto sasvim drugo. Inženjer sam informatike. Pričat ćemo danas o životnom toku na Aikido način. Naslov moje teme je život je fantastično, piće jelo, a mnogi ljudi umiru od gladi. Pretpostavljam da znate da je Aikido jedini sport koji to nije. Imaćemo filmiće sada, ali ne znam šta se dešava. Samo da podigne se tamo. To je veština, pre svega, a ne sport. Mi nemamo takmičenja. Ne znam da li znate zašto. Napad u realnoj situaciji i sportska borba nikako nisu isto. Vi u sportu tačno znate pravila. Kako će vas protivnik napasti u judu ili karateu, bilo koje drugoj borilačkoj veštini. Judisti se bore protiv judista, kendisti protiv kendoka, ali u Aikido nije namenjen borbi protiv Aikidoa. U Aikidu to nije sportska situacija, to je realna životna situacija. U realnoj situaciji niko vam ne može reći šta da radite. Život je jedna lepa i nepredvidiva pojava. U životu nema nikakve garancije. Pri ozbiljnom napadu svako mora otkriti sopstveni način tehnike. Učili su vas da morate imati plan za budućnost. Učili su vas razne životne strategije i strategije u menadžerstvu. Učili su vas tehnike. Znanje je potrebno i neophodno, ali pitaću vas kao predavači, kao profesore, budući učitelji i treneri, pitaću vas kao roditelji, zašto prepunjavamo ljudi informacijama najrazličitijih vrsta i zahtevima, zaboravljajući i ne učeći ih da budu pre svega ljudska bića. Lično verujem da niko nikoga ne može da nauči ništa, osim ako to zaista ne želi. Sve ostalo učenje je beskorisno i jednostavno nestaje iz nas. Stvoriti želju. Onaj ko želi da nauči, naučit će. I ako je učitelj onaj koji olakšava stvari, prosjeći jednu čarobnu trpezu pred druge, punu lepih interesantnih stvari i pozvaće ih da jedu sa njim. Ali, nikoga ne možete prisiliti ni na jedan način da jede ako to ne želi ili nije gladan. Pravi učitelj ili trener treba da vodi, nikako da zapoveda, da izazove i izvuče na površinu ono najbolje i najlepšu čoveku, detetu, vežbaču. Ružno je lako izvući, to svaka budala može, i zbog toga mnogi idu tim lakšim putem. Naš zadatak kao učitelja, vaspitača ili čak roditelja bi trebalo da bude buđenje lepote u nama, koja mora početi da vibrira igru u ritmu lepote oko nas. Naravno, pre toga je moramo sposobiti sami. Sve to se da naučiti. Kroz osnovne principe Aikidoa, kroz veoma jednostavne tehnike, vi možete prvo videti, a onda i naučiti kako da se uz lepotu i harmoniju uskladite sa ritmom života. Ili ako hoćete čak i svemira i zvezda. Sve nam je dato, sve je tu na dohvat ruke. Hoćemo li to prepoznati ili ne, trebalo bi da je nauk našeg života. U Aikidu učimo da je važno biti spreman za buduće događaje, ne planirati budućnost, biti spreman za budućnost. Ne moramo ništa da odlučujemo u bukvalnom smislu. Treba dati maksimum sebe i u pripremi za budućnost, a onda osetiti gde nas to život zove. U Aikidu ćete osetiti da ako pokušate da povedete protivnika ili čak partnera tamo gde vi hoćete, to stvara konflikt. I uvek konflikt, agresiju, povredu, najčešće i nas samih. U Aikidu učimo kako da povedemo protivnika, partnera ili sam život, tamo gde je on krenuo, i da njegov ritam uskladimo sa svojim. I u zajedničku lepotu i harmoniju postanemo prijatelji ako je to ikako moguće. Život je jedno fantastično piće jelo i moguće ga je začiniti bezbrojem različitih ukusa i boja i nikad nemojte zaboraviti da su ti začini obično naoko veoma male stvari, ali da njihova kombinacija i oni sami čine suštinu jela.
Učeći se toj suptilnosti i u prepoznavanju životnog ritma, menjamo naše živote, ali i živote svih onih sa kojima smo u kontaktu. Naše uživanje je zarazno. Uživajte maksimalno. Najveći grčki pisac i filozof 20. veka, Kazantzakis, je rekao: naslikajte svoj raj i uđi u njega. Reći ću vam na kraju da su mi u ovom predavanju mnogo pomogli reči mog učitelja senseja Yoshigasakija i jednog interesantnog predavača sa Los Angeleskog univerziteta, Lea Buscaglia, nažalost ne prevedeno kod nas. Tu su i Tesla, Musashi i Kazantzakis, propušteni kroz moju viziju sveta. Često se za aikido može čuti izraz neborenje, ali to nije dovoljno. Nije dovoljno vikati mir da bi on i došao. Treba stvoriti svet bez borbe i treba početi od sebe i uvek od sebe. Ako pogledate ljudsku istoriju, i ne samo ljudsku, vidjet ćete da su preživjeli samo oni koji su razvili mogućnost prilagođavanja. Preživljavanja, čak i u najbukvalnijem smislu, nema bez prilagođavanja. Treba se zapitati, možda nas život samo ugura u neudobar položaj da bi nam olakšao proces prilagođavanja. Borba u svakom obliku najčešće znači zatvaranje. Aikido način je naoko možda rizičniji, za Boga deluje kao ples. Aikido način je otvaranje. Samo kada se čovek otvori, postoji istinska komunikacija, diskusija. Aikido se trudi da stvori situaciju u kojoj neće doći do borbe. Ki aikido ide korak dalje. To je aikido sa ujedinjenim umom i telom. I šta god da radite, uči vas da ekstenzirate ki, da jasno usmerite svoju energiju. Pobeda nije rešenje, promena uma je rešenje. U rizičnoj situaciji treba promeniti napadački um, treba učiniti da nestane. Treba biti potpuni pobednik ili potpuni gubitnik. Ako padneš, te tada možeš naći način da pobediš. Ili budite potpuno srećni zajedno, ili se razvedite. Polovične rešenja nisu rešenja. Reći ću vam par reči o agresivnosti. U aikidu često kažemo, ako se odlučiš da planiraš, bit ćeš agresivan. Treba da se pripremiš maksimalno, ulazići u sebe sa potpunim mirom. Vrlo često morate da budete agresivni da biste odbranili svoj plan, zato što ste uložili previše. Koliko god da smešno zvuči, samoodbrambeni metod je najčešće agresivan. Vi možete agresivno čak i da ćutite. Nečinjenje također može biti vid agresije. A šta je to ući u sebe sa potpunim mirom? Tesla je govorio, život je ritam koji se mora spoznati. Treba ga osjetiti i prepustiti mu se. Svoje disanje, oči i uši čovjek mora uskladiti sa disanjem, očima i ušima univerzuma. Slično je govorio i Musashi, pre skoro 400 godina, legendarni japanski samuraj, kasnije slikar i pisac. Govorio je da je sve u spoznaje ritma, ritma na bojnom polju, spoznaje ritma u galopu konja i ritma kada odabete strelu iz luka. Po ritmu prirode išao je čak do apstraktnih pojmova govoreći da treba prepoznati ritam u svemu, pa i u ritmu uspeha i u ritmu neuspeha. Kada ga postanemo svesni, ritam neuspeha svesno i s namerom menjamo u ritam uspeha. Onaj kome želim da izrazim najveću zahvalnost i poštovanje je veliki majstor i osnivač Aikidoa, moj učitelj Sensei Koichi Tohei. Umro je juče, u zoru, 19. maja u svojoj 91. godini, zaokruživši jedan bogat, interesantan, lep život. Zadržavanja nema. Ostaje zadovoljstvo i zahvalnost što je podelio sa nama svoje saznanje da je život jedna velika, fantastična avantura. Njegovo učenje je učinilo veliki utjecaj na moj život i kroz njega učinio da mnogi koji su me čuli kroz naše klubove razviju svoj život drugačije. I ako bih htjela da vam kažem suštinu moje današnje priče, bilo bi to: poštujte sve one od kojih ste nešto lepo naučili. Živeli oni pre više vekova ili bili vaši učenici. Imam sreću da i danas učim od svojih roditelja, sestre, roda, brata, od svojih učenika i svojih sinova svakodnevno. I zahvalna sam im beskrajno na tome. Teški trenuci će doći i proći.
sve je to razvoj, rast i učenje. Ponesite lepotu i harmoniju u srcu i zadržite je u svom životu. Osjetite svoj ritam života i pustite ga da vas vodi.